Cvijetu Mesić znamo po mnogobrojnim filmskim i pozorišnim ulogama i to je njeno primarno zanimanje i najveća ljubav. Od nje, međutim, možete naučiti mnogo i o nekim drugim segmentima života. Tragajući za ravnotežom između prirode i čoveka i skladu koji sa njom, ukoliko to želite, možete postići, otkrila je makrobiotiku, ali ne samo kao način ishrane. Verujemo da ćete uživati u ovoj priči i, što je najbitnije, razumeti je. Kako je došlo do toga da makrobiotika postane vaša misija i da pronađete sebe u toj jednoj ravnoteži prema prirodi i svemu onome što ona podrazumeva? Pa ja sam od uvek, još od malena, volela da znam zašto se zemlja okreće, kako ništa ne padne, kako sunce stoji. Znači, mene su interesovale te nekakve teme i onda kasnije, kako sam se razvijala, sve više sam istraživala, čitala o tome i došla sam, naravno, do zakona koji vladaju u prirodi. Bavila se njima mnogo i u tom smislu sam otkrila i makrobiotiku, jer je makrobiotika se bavi energijom koja postoji u prirodi, na zemlji i u nama. Tako da je to bila nekakva logična, u stvari, posljedica mog bavljenja ezoterijskim, parapsihološkim ili kakvim već hoćete zakonitostima u prirodi. Na grčkom makro znači veliki, bios znači život. Makrobiotika znači veliki ili dugačak život. Ljudi danas uglavnom pod izgovorom da nemaju vremena, mislim, vreme je relativan pojam. Za ono što vam je važno ili što vas interesuje ili što vam je potrebno, vi ćete uvek naći vremena, u to sam 100% sigurna, nećete raditi neke druge stvari. Makrobiotika govori o ravnoteži i oko nje postoji mnogo zabluda, naravno, da li je to japanska hrana, da li je to neukusna neka hrana, skupa i tako dalje, ali makrobiotika nije hrana, makrobiotika je način života koji je nekako više vezan za tradiciju, za ono kako se nekada živelo, na što se obraćala pažnja, znači na cikluse u prirodi. Makrobiotika ima ishranu samo kao svoj deo. Naravno, to je deo sa kojim se ljudi pre svega susreću, pa onda možda krenu da se interesuju za filozofiju ili, kao u mom slučaju, obrnuto. Ja sam se prvo interesovala za filozofiju, pa onda za hranu. Makrobiotika je jedan princip ishrane, kad govorimo o delu hrane, koja uzima razne stvari u obzir. Gde vi živite, na kojoj geografskoj širini, u kakvoj klimi, kog ste pola, kog ste uzrasta, koje su vam lične potrebe i tako dalje. Znači, to je, ja bih rekla, jedna nauka, a takođe makrobiotika govori o energiji. Mislim, danas je mnogo popularno da se govori o energiji i u 21. veku će se, da kažem, energija mnogo više otkrivati i ona, energija je na neki način nevidljiva, ali to ne znači da ne postoji. Dakle, makrobiotika govori o tome da mi šargarepe ne uzimamo, na primjer, samo karote, nego uzimamo njenu energiju, njenu vitalnu silu koja onda utiče na vitalnu silu u nama da bismo mi bili zdravi. Znači, makrobiotika govori o uravnoteženosti, o balansu, o harmoniji sila koje vladaju u prirodi. Zato je vrlo važno ne biti površan, nego ako čovjek hoće stvarno da uđe u to šta je makrobiotika, prosto da se u tom smislu obrazuje. Jer onda će dovesti svoj organizam u sklad sa prirodom, sa prirodnim procesima. Ovo sad sve tako zvuči malo pričam ti priču, ali to je stvarno tako. Ja to znam na svom primjeru. Vi ste i zvanično instruktor makrobiotike. Da, ja sam završila u San Diego School of Healing Arts, usmerenje instruktor makrobiotičkog kuvanja i ja praktično držim seminare kuvanja, s tim što naravno uvijek ljudima pričam i o filozofiji, jer mislim da neke stvari ne mogu da se odvoje. Da biste vi skuvali neko makrobiotičko jelo, vi morate znati šta radite u stvari, jel? Pošto sam ja od ljudi koji žele prvo da znaju šta rade i šta je u nečemu, onda ja kombinujem filozofiju, odnosno prirodne zakone koji vladaju u makrobiotici i kuvanje. I rekli ste na početku, odnosno to sam prvo ja vama rekla, to jeste, ja smatram da to jeste moja misija, prosto edukacija, jer ja radim sa doktorkom Ninom Bulajić koja je jedini sertifikovani terapeut, konsultant makrobiotike, inače je lekar i jedne i druge medicine.
i mi držimo seminare vrlo često i uvek nam dolaze ljudi koji već imaju neke poremećaje, a naša ideja i zamisao je i udruženje koje smo makrobiotičko osnovali još 2005. Je bilo da edukujemo ljude, pa onda da oni sami izaberu. Ništa mi ne tvrdimo da je to ovako ili onako, ovo ili ovo. Mislim da svaki čovek treba da odabere kako će da živi i to je makrobiotika, to je ta vrsta kontrolisane slobode. Vi možete da odaberete kao Janis Joplin da kratko živite i to je makrobiotika jer je to vaš svesni izbor. Znači, kad govorimo o makrobiotici, govorimo o jednom svesnom izboru, o nekako mi u sve što radimo tu ulazimo sa svešću. To naravno zahteva napor. Ljudi, ne znam, ne vole ništa što je napor, ali neki vole i tako da prosto ima ljudi koji to interesuju i koji hoće na pravilan način da se bave velikim životom, makrobios ili makrobiotikom. Koliko godina već živite po ovom režimu i koje su to pozitivne promene koje ste primetili kod sebe? Pa ja sam vegetarijanka od 92. Ja sam prestala da jedem meso, ja spadam u one na planeti što neće da jedu, da se nešto ubije pa da jedu, ali to je moja filozofija odavno. A makrobiotikom sam počela da se bavim kad sam upoznala Minu Dobić, koja sad živi u Kaliforniji, koja je napisala knjigu koju sam ja prevela na naš jezik. To je bilo negde 2002. 2003. Znači jedno 10 godina sam ja na makrobiotici. Znate šta, promene su, kako bih rekla, 100% za 360 stepeni. Mislim, promene su toliko velike da to, čini mi se, ne bi stalo sad u ovaj naš kratak razgovor. Kod mene promene nisu bile toliko fizičke prirode, zato što ja nikad nisam imala nekih posebnih fizičkih problema. Ja sam krenula da se bavim makrobiotikom i da se hranim da bih ostala zdrava. Međutim, kod mene je došlo do promena u svesti, što je, ja smatram, mnogo značajnije. Tako da, ja sam bila dosta jedna tako melanholična, setna osoba i sve tako u tom smislu, kakvi su već umetnici, kako kažu. A onda, radeći sve ono što je makrobiotika osim hrane, plus hrana, ja sam se pretvorila u jednu potpuno novu, zdravu, prisebnu, uravnoteženu, nekako i inteligentniju, čini mi se, plavušu. Tako da je promena jako, jako velika i ono što je najlepše, kad se vi promenite, vaša energija, vibracija se promeni, onda nekako i drugi, malo delujete i na druge i onda prvo oni to vide, a onda nekako i oni se malčice menjaju, jel? Tako da velike, velike promene sam videla i to je onako, čini mi se, nešto, osim glume koju isto toliko volim, to je nešto najlepše što sam dobila u životu, mogućnost da se bavim makrobiotikom i da na neki mali način dam doprinos svetu i pomognem drugima. Mina Dobić, koju ste spomenuli, se izlečila od kancera upravo ovakvim načinom života. Ne samo ishrane, nego života, kao što ste rekli. Takođe, simptomatično je da neki najveći broj ljudi za sada ovde se okreće među svim ostalim nekim metodama kada je za to već možda i kasno, odnosno kad se već razbolili ili kad već imaju neki problem, to ste spomenuli. Šta je to ključno u svesti čoveka da jednostavno promeni nešto pre nego što je kasno? Mislim da je to jako različito od čoveka do čoveka, da tu ne postoji sad neka statistika ili sad ja kažem dođe sad neki trenutak. Ja duboko verujem u karmu ili sudbinu ili kako god to već zvali, da čovek u određenom trenutku mu se desi nešto, obično nešto loše nas pokreće na promenu, ne mora to biti bolest. To može da bude bilo kakva vrsta poremećaja, loše pod znacima navoda. Jer sama Mina Dobić koju ste pomenuli, ona kaže da naravno danas zna da je bolest njena za nju bila blagoslov, jer je naterala da sve promeni. Ali znate, to je krajnje individualno. Neko ništa neće da promeni i živi kako živi, makar mu bilo jako loše, zato što ljudi se boje nepoznatog i boje se promene. A bez promene nema ništa, život je promena. Tako da, ne znam, razni su načini na koje čovek dolazi do te tačke kada odluči da nešto promeni.